kume, daj leba malo da ga natapka na ime da valje. Ne možeš. On se ne tapka. Jebi kad nema veći prosto. Nemo šta hoći, bre. Pa znaš, kad smo bili to u maju, kad smo bili to kući? Nisu mogli nađu prace nikako. Evo. Idemo da snimim ulicu. Snimim ulicu. Evo, komšinice, sad idem da ti snimim ulicu, da vidim šta su radili. Onaj dan kad sam snimio ulicu za tebe, sutra dan su došli da rade cestu. Evo, sad ćeš da vidiš kako to izgleda. Asfaltirali, podigli su asfalt, tako da svakom ode u ulici, upropašćavaju čupravi svašta i prilazi kući, da to nije baš brige. Evo koliko to podignuto, drugi put kako god rade, oni dižu asfalt. Ovo je već drugi put kako rade i uvek podignu, znači nama će posle biti do pojasanja. Evo. Dobro, lepo izgleda kao asfalt. Ja. Evo, jel vidiš? To je to. Dobro. Evo sad tu koliko ima. I još jedan sloj ide od gore. Znači... Ne vidi ništa sunca. Znači katastrofa. Ali dobro. Neko se radi na ovom asfaltu. Biće lepo ako su ga dobro uradili.